Selimo se na ulice grada Beograda, tamo je naša Svetlana Stanić. Tako je, hvala Jelena, dobro jutro tebi, dobro jutro i vama, poštovanje gospodine Gutiću. Evo nas, moj kolega snimatelj i ja nalazimo se na Novom Beogradu, tačnije iza mene je kružni tok na Novom Beogradu. Malo smo se izmislili od Zemuna, ali kako bude jutro odmicalo, tako ćemo se mi sve više i više približavati centru grada Beograda. Trenutno je 15, evo, gradsko saobraćeno preduzeće, je prisutno, to jest vozila gradskog saobraćajnog preduzeća su prisutna ove nedelje na ulicama grada Beograda, redovna su, što je najvažnije. Za 2 stepena je trenutno napolju podignuta temperatura, tačnije 15 je stepeni, za razliku od jutro su 8 sati kad smo se javili prvi put. Juče, u toku jučerašnjeg dana, stigla nam je vest da se stanica železnička stanica, sad je saobraćaj odličan u Beogradu, nema gužve, ali železnička stanica na Topčideru se juče izmestila, a zanimljivo je da na današnji dan, tačnije 1997. godine, japanski voz, pošto pričamo o železnici, na magnetnim jastucima brzinom od 451 km na čas oborio je svetski rekord na eksperimentalnoj železničkoj deonici zapadno od Tokija. To Beograd i Srbija još nemaju, ali nikad se ne zna. Zanimljivo je i to da se u Japanu vozovi retko i kvare, a u slučaju da se tako nešto desi i da voz kasni duže od 5 minuta, osoblje se lično izvinjava svakom putniku. Ajde da se vratimo još malo unazad. 1830. godina, tada je jedan industrijalac dizajnirao je parnu mašinu pod nazivom Tom Tomb, koja je mogla da ubrza čak 18 km na čas. Dok je prolazio voz kroz testove u blizini železničke pruge, drugi voz je vukao konj. Međutim, šta se desilo? I izazvali su vlasnici tih mašina, jedan drugog, tačnije konjska i ta druga, taj drugi vozić, trkali su se. Nešto je puklo na toj mašini železničkoj, tako da je voz koji je konj vukao pobedio. Eto, malo zanimljivosti za ovu nedelju i ovo jutro. Nadamo se da će Srbija imati adekvatne vozove, dobre pruge i da ćemo mi da stignemo na vreme, pa eto, možda ispišemo i neku stranicu istorije. Opet da ponovim, za sve one koji izlaze ovog jutra, možda do pijace ili već kako su napravili ovaj nedeljni plan, ja uživam u suncu, Jelena, primećeš. Vodite računa, obucite se adekvatno, pratite temperaturnu razliku, jer septembar mesec i jesen može da bude malo onako da promeni ćud, pa i neka kiša, ali danas neće da nas sustigne kiša i da moramo da nosimo kišobrane. Uživajte u ovom danu, nedelja je, od sutra krećemo u nove radne pobede. Toliko za sada od mene, vidimo se iz centra grada za manje od sat vremena.